Sandra nam danas pomaže u prenkovima, a Sandra je također i najbolja drugarica Uroša Stanića, jako ful ne znam. E, Sandra, da li nam možeš nešto reći o Urošu, kakav je, da li je stvarno napolju isti, da li ima nekakav plan, da li je spremio plan za reality, da li se pripremao, sve ljude to zanima, ti si njegova najbolja prijateljica i ako će nam iko odgovoriti na to pitanje, ti ćeš nam najbolje odgovoriti. Pa ovako, mi smo bili najbolji drugari napolju i on je imao plan da sa lepim Mićom, tako da ja sam dobra s Mićom i rekla sam nemoj to da radiš, nemoj zbog mene, izdaćeš me ako to budeš uradio. I njega je bolelo uvo, znači nije ni razmišljao o meni uopšte, ušao je. A izvim šta je želio uraditi sa Mićom? Kao da baci priču da mu se Mića sviđa, ovo ono da voli starije, da će Mića da se zaljubi u njega i ja čim sam vidjela to, naljutila sam se, pogodila. Znači to je bio plan, njegov da ostane duže u realitiju. Ajde da kažemo, izdao me, tako da eto, to je to što se tiče njega. I ne ponaša se napolju uopšte tako, napolju je bio normalni. Kako se ponaša napolju? Napolju je ono čutljiv, nije takav, ajde da kažem, da se loži kao unutra. Znači misliš napolju da na silu radi stvari da bi opstao u realitiju? Pa neke da, napolju je bio ko bubica, znači nije bio uopšte kao sad unutra. Pošto zna da mu unutra ne može niko ništa. Ko će da ga dira, napolju su ga i mlatili, tako da ono je. Kako? Možeš nam ispričati jednu priču, ko ga je mlatio, kako, ili ne moraš reći ko, kako se to desilo, anegdota ta. Pa evo, ne, jao Bože, ne moram da kažem ko, ali kad god prođemo, oni ga prozivaju pederu, pederčino, sad ćemo da te bijemo, ovo ono, ja uvek odreagujem tu. A to zbog njegovog ponašanja ili? Pa ne, on nikom ništa nije radio, nego zbog oblačenja. Oblačio se u roze, ko devojčica neka, ali dobro, meni to nije smetalo. A znaš li prije koliko dugo ili otkad je on postao gej? Prije koliko se to desilo? Od malena, od malena. Znači, znate se baš dugo. Kad se rodio, tačno znao. Ti ga znaš koliko dugo? Pa znam ga par godina. Ali smo se opet spojili na TikToku i opet počeli da se družimo. Bio je normalan, kažem ti, dok nije ušao unutra, čim je ušao unutra. Priča se da ćeš ti možda ući u reality. Da li nam možeš otkriti, da li ulaziš i kada ulaziš? Pa neka to ostane tajna. Znači nećeš o tome? Neću o tome. A ako te Uroš bude prizivao? Ako bude? Ako bude pozivao u realityu da moja Sandra uđe? Pa već me priziva, namerno me pozdravlja ispred lepog Mića i to. I onda Mića poludi. Ali dobro, vidjet ćemo sve polako. Da li bi ga ti unutra branila kao što si van? Pa kako da ga branim, čoveče, kad me izdao, ne mogu da ga branim. Pa da li ste još prijatelji što se tebi tiče? Ne. Znači niste više prijatelji? Ne. Pa onda ti uđi i ti ga počni napadat. A dobro, vidjet ćemo. A reci mi, da li znaš... Izvini što te prekidam i kad bi ušla, sigurno ne bi bila dobra s njim, nego bi ga normalno napala i pitala je li moguće da mi je tako nešto uradio. A da li znaš neku osobu, nekog muškarca, da je bio s njim vani za neku njegovu vezu? Poznaješ li njegov ljubavni život koji je bio prije reality? Pa evo jedan političar koji je unutra, ne znam kako se beš zove. Političar? Ložio se i na Zvezdana i na Janjuša. Ok, Uroš, ali da li je bio u nekoj ljubavnoj vezi, u nekom ljubavnom odnosu prije reality? Da li imao nekog muškarca? Joj, pa neću baš o tome da pričam, ali imao je. Imao je? Ma da, imao je. I koliko je to dugo trajalo? Pa malo, on se brzo svađa s ljudima, tako da... Znači nije imao dosta muškaraca? Ne. I šta misliš, jednu osobu sad u realityju, ko se stvarno njemu svidio i s kim bi on želio da bude? Pa ja mislim da mu se svidio svako pomalo. Ali najviše Janjuš. Da, ja mislim, Janjuš, da li misliš da bi on stvarno nešto želio s Janjušem ili je i to njegov neki plan da opstane unutra? Pa nemam pojma, iskreno, ali vidi se da mu se sviđa onako. Baš se izgleda nekako. Ok, pitaću te samo ovo, pošto je Sandra naša tiktokerica. Da li postoji jedan, barem tiktoker, da ga baš ono ne možeš očima, da bi volila sad da ga skloniš te scene, da ga razvališ, iskidaš? Da li postoji jedan, znači, tiktoker da ga ne možeš očima? Pa, na primjer, Biza, Conja, Mutavi, Conja Nosonja, onaj sa onom nosinom. Ko još, ne mogu se setim, ima ih više. Ok, i posljednje pitanje, ti, ako bi ušla u reality, koga bi krenula verbalno napadat, ko ti se tu baš ne sviđa? Pa krenula bi na većinu, iskreno. Jedna osoba, da li je to kuma, da li je to, šta misliš o kumi, na primjer?
Nema mišljenja. Reći ću joj sve kad budem ušla unutra.